će neko da kaže da neko hrče jebo majku. Slušaj kako žega. Slušaj ovo. Evo ga sad snimam. Oni misle dragog snimate u janju sad. I ovo da vidiš da nam sjeća da... Nikada ga davala od gusla. Hrči evo majku. Hrči? Evo da. Hodi kurac. Hrči evo mater. Popšen kurac.